Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidojević. Dobrodošli u emisiju Tačno tako. Skupština Srbije je izglasala izmene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi koje predviđaju ukidanje naknada za overu potpisa građana, uvode mogućnost da u izbornim komisijama sedi predstavnici predlagača referenduma, a ne samo stranaka, kao i da se glasanje o istom pitanju ne može ponoviti u naredne 4 godine. 16. januara građani koji naravno žele odgovaraće na pitanje da li ste za potvrđivanje akta o promeni Ustava Republike Srbije. Ko je za referendum, a ko je izričito protiv u emisiji Tačno tako. Evo, kao što sam najavila, moji večerašnji gosti, čuti ćete naravno, čini mi se, njihove suprotstavljene stavove po pitanju održavanja referenduma i glasanja. Dakle, dva Đorđa večeras kod mene. Đorđe Milićević, šef poslaničke grupe u Republičkom parlamentu Socijalističke partije Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. I Đorđe Vukadinović, bivši poslanik u Republičkom parlamentu, ali ga svi znamo kao urednika Nove političke. I srpske. Srpske, je li tako? Misli. Evo da krenemo od one koji su protiv, jel? Zašto ste vi protiv? Sam da imamo čemu protiv. Dakle, jer tu sad su se malo podelili i pomešali karte i izmešali lončići. Dakle, ja sam, i ne samo ja, nego i neke moje kolege koji smo koliko juče se obratili javnosti. Ajte malo da nas podsjetite. Vi ste sada, nemate političku stranku. Nemam političku stranku. Ja sam sada kao pojedinac, intelektualac, urednik sam naravno najsrpske političke misli, analitičar, komentarišan zbivanja, nemam obaveze prema bilo kojoj grupi, intelektualnoj ili političkoj. I mi smo u tom svojstvu, nas nekolicina, kažem, pojedinac. Koje su to zvučne imena? Pa ne, imena su zvučne, neizvučne, ali recimo, skupilo se vrlo neobično društvo juče u medija centru. I mediji su to jako složeno bojkotovali. Ako smem da kažem, i ovi prorežimski, a i ovi naši, sa ili bez narodnika, opozicioni. Dakle, general Sveto Malinović, moja malenkost, Srđan Škoro, koji je međutim postao zvezda. Kandidat za predsjednika. Da, što mi nismo znali, saznali smo neposredno pred tu konferenciju i sad je to naša malo priča otišla u drugi plan, tema koja nas je okupila. Kolega Boris Malagurski, koji je stigao iz Pariza, pa nije bio. Dakle, nekoliko ozbiljnih pravnika, advokat Vladimir Gajić, šef pravnog tima, recimo, ili pravnog savjeta Narodne stranke, nekoliko... A čekajte, za Gajić nije u stranci kod... Čukljević, Narodne stranke. To vam pokušavam reći. Zatim član glavnog odbora, gospodin Aleksandar Dikić, koji je član glavnog odbora Demokratske stranke. Aleksandar Đikić... Pa čekaj, kako te sad malo intelektualci, a malo političari? Oni su tu kao pojedinci, pre svega, i intelektualci. A da li su oni u nekoj stranci ili nekoj... A kojim je dao ovaj prefiks intelektualci? Kome daje, da li su im njihova struke, njihova karijera, njihov rad. Ovo je bitno, kolega. Bitno je su ljudi različili se... Vrlo je bitno kad predstavljate nekoga, predstavljate ga kao intelektualca. Dobro, nismo, nema veze niko. Slučajni prolaznici. Dakle, su došli, skupili se i rekli da su protiv. Znači, različite, neko je vidite, neko nije u strankama. A protiv čega su? Protiv glasanja, pardon, ne, protiv ovih promjena Ustava Republike Srbije. To je bitno. Dakle, jer postoji sad tu jedna podela, rekao bih, jedna konfuzija koju da li je slučajna, da li je proizvodi vlast ili neko drugi, sve jedno. Dakle, referendum je raspisan za 16. januara. Jedan deo opozicije, dakle, među koji su također sada moje kolege i neki prijatelji, oni kažu nas to ne zanima, to je njih to ne zanima, za njih je referendum 3. aprila. Tako da, niko se ne slaže. Neki hoće da izađu i da glasaju protiv, i ja sam u toj grupi. Znači, ovaj kolega koji sam pomenuo, Škoro... Intelektualci. A kakav recimo... Ček, samo sam rekao, protiv, dozvolite. Moramo da pustimo sada, Đorđe, pa znam ja da vi možete da pričate. Na svim medijima svi govore. Ovo se nije, i hvala vam što ste moguće nešto kažem. Dakle, pojent je u tome što jedan deo građana ove zemlje smatra da ne možemo ignorisati referendum, jer ako izađe 5 ljudi, ne 500.000, 5 ljudi, 3 glasaju za, 2 protiv, ustavne promene će proći. Naravno. Zato mi smatramo treba izaći i glasati protiv. Zastanite tu. I to je naša pozicija. Ima i nekih drugih stranaka i grupacija. Znači, različite ljudi se slažu
oko toga, a iako ne imaju drugih zajedničkih tačaka. Dakle, ova naša grupacija smatra izađite 16. Da. I glasajte preći. Sad ćete nam objasniti zbog čega. Dobro. Vi ste zamerili gospodinu Vukadinoviću da ta družina zapravo nisu intelektualci. Zašto bih zamerio? Ne, zašto bih zamerio? Pa jel recimo Vladimir Gajić intelektualac? Ne bih ni za koga rekao da nije intelektualac. Prosto kažem samo ko je dao prefiks intelektualac. Jer kada predstavljate nekoga da je intelektualac ili da je političar ili da je, ne znam, sportista ili da je bilo šta drugo, mora neko da mu da taj prefiks. Pa da, ovom je gospodin Gajić, gospodin Gajić je, koliko je meni poznato, advokat političar, pa sad tu negde na sredini vi nađete otprilike šta je on, da li je više advokat ili je više političar, ali nisam ja tu da merim. To i to mene nije interesantno i nije to tema uopšte večeras. Koliko sam shvatio, tema večerašnje emisije je zapravo referendum. Naravno. Dakle, ne, nego zato što su oni protiv. Pa onda da, nas sad... nisu oni svi protiv. Gospodin Vukadinović je vrlo vešto izbjegao odgovor na pitanje kad ste vi rekli pa vi ima onih koji su za. Dakle, ima i ono i jedan deo opozicije, gospodin Vukadinović pripada jednom delu opozicije. Ali postoji jedan deo opozicije koji će glasati za referendum. Zašto će glasati za referendum? Pa dobro, to ćete vi videti. A sad ja pričam, pa onda ćete vi. Vi ste prvi upali, vreći. Onda ćete vi. Pa evo sad ste vi upali, sad smo jedan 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 i onda ćemo da nastavimo. Slažite. Postoji znači jedan deo, ja sam potpuno ubeđen, opozicije koji će glasati za referendum. Zašto će glasati za referendum? Zato što je za nastavak evropskog puta Srbije. Znači, hajde da se vratimo na sam početak. Ja mogu samo da vas pomerim još malo ovako, izvinite što služimo programu, čisto zbog kadriranja, znam da vam možda sto nije udovano. Nego mi je sto zbog, da mogu da zapišem. Lakše mi je. Dakle, hajde da krenemo od samog početka. Kada je reč o predlogu zakona o referendumu i narodnoj inicijativi, mi treba najpre da budemo potpuno jasni i precizni i da kažemo da je to naša ustavna obaveza. Dakle, predlog zakona o referendumu i narodnoj inicijativi je usvojen 1994. godine. Sa jednom promenom 1998. godine. U međuvremenu, dobro, 2006. Došlo... Čekajte, polako. Nije referendum 2006. 2006. imamo novi ustav. Na to sam mislila. E, tako je. 2006. imamo novi ustav. Shodno usvojenom novom ustavu, oni koji su tada imali odgovornost u Srbiji, su imali obavezu da u vremenskom periodu najkasnije do 2008. godine usklade predlog zakona o referendumu i narodnoj inicijativi sa postojećim i aktuelnim ustavom. Oni to nisu učinili i to je po meni krajnje, rekao bih, neodgovorno. Sa druge strane... To je Tadićeva vlast bila u to vreme, da? Bila je i Koštunicina i Tadićeva vlast, nije to sada ni važno, ali pričamo sada o činjenicama, dakle pričamo o referendumu. Sa druge strane, apsolutno, predlog zakona o referendumu i narodnoj inicijativi, amandmani koji se odnose na izmenu Ustava, pa čak i zakon o eksproprijaciji koji se pominje, apsolutno nema nikakvih dodirnih tačaka sa onim što danas možemo videti po ulicama Beograda i po ulicama nekih drugih gradova, a to su protesti, zbog navodne ekologije. Tu je reč zapravo o zloupotrebi ekologije u političke svrhe. Nema to, ja pričam sada, gospodine. Ali sada ja pričam, pa ćete vi posle, pa da ću onda i pa ću onda ja. Voditelj to treba da vam kaže, ali izvinite. A jeste vi voditelj? Ne, ja krem voditelj treba da vam kaže. Ja sam bio i kod vas u emisiji. Evo, ja ću da vam prekrem. I sam bio korektan domaćin. I razgovarali smo. I sam bio korektan domaćin. Pa vi ste bili domaćin, ali ste bili i grđeni što sam došao u emisiju na početku, na ulazku emisije, malo ste bili grđeni što sam došao u emisiju, jer niste znali. Pa ja tako prilike, gospodine Vukadinoviću. To vi to tumačite. Mene niko ne može da grđe. Pa ja sve znam, gospodine Vukadinović. Da bi mogu neko da ti grđe, taj moja ti bude šef. Pa neko ko je šef i ko je vlasnik. Ja lično ne imam svoje šefa. Te televizije je bio šef. Ali dobro, ja prihvatam da dođem i na opozicijone, kako vi kažete, na pozicijone, jer ja ne delim tako medije. Šta se dešava sa građanima koji protestuju? Oni su... Dakle, znači, imamo jednu zloupotrebu ekologije u političke svrhe. To apsolutno nema nikakve veze ni sa Rio Tintom, to apsolutno nema nikakve veze ni sa preambulom koja se pominje u više navrata. Dakle, jasan je stav Srbije po pitanju Kosova i Metohije. Nikada Srbija neće prihvatiti jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije. Šta je suština ovde? Ovde je suština ojačati i osnažiti srpsko pravosuđe. Odnosno,
ojačati i osnažiti nezavisnost i efikasnost srpskog pravosuđa. Ono što nam najviše zamera Evropska unija, dakle, u svim ako sagledate sve izveštaje, to ste potpuno u pravu. Ako sagledate sve izveštaje Evropske komisije nekoliko godina unazad, dakle, možemo se mi sada slagati sa evropskim putem ili ne. Uvek ali je pravosuđe bilo kamen spoticaja. Uvek je vladavina prava i organizovana borba protiv kriminala. Uvek stoji, znate, onaj deo gde ne postoji politička volja vladajuće koalicije da se suoči sa borbom, organizovanom borbom protiv kriminala i korupcije i vladavinom prava. Evo, vlada Republike Srbije, znači, predsednik Republike... Sad plastično da objasnimo gledalcima. Oni kada budu glasali na referendumu, faktički će na taj način glasati za nezavisno i efikasno srpsko pravosuđe. Otvoreno zeleno svetlo da se promene sudije i da to funkcioniše... Ne da se promene sudije, nego da imamo sudije, biraće se način izbora sudija, tako je, sudije koje neće ni na jedan način niko moći, za koje niko neće moći da kaže da su birani nekakvim političkim pritiskom i nekakvim političkim uticajem. Zastanite tu. Je li to tako ili nije? Naravno da nije tako. I jedno je tačno da formalno gledano ovi amandmani zaista nemaju. Znači, ja uopšte ne želim da ovim mutnom. Ja sam poznat po tome što govorim otvoreno, iskreno i nemam šefa. To je možda i mana, možda vrlina, ali je tako. Tako nemate, znači, bili ste zamenik šefa poslaničke grupe, što znači ste imali šefa. To je drugo, nije to kao šef, mi smo jednostavno bili slobodna grupa. Pa ja sam bio zamenik šefa. A pri tome šef Bojko to, tako sam ja bio sam sebi šef. Nije to bitno, gospodine Vičić. Oni su posle vaše izbacili, ili tako izbacili? Ne. Mi smo napravili novu tu grupu i funkcionisali smo kraje formalno. Znači, nije DSS izbacio, nego ste sam. DSS je povukao svoje, izbacio svoje članove da bi minirao gospođo Sandu Rašković, ali to je zaista druga tema. Da ne trošimo ga gotovo. Ajmo sada, zašto... Sam polako pitali ste, drugačije na vreme da ne trošimo, jer nema baš mnogo ovakvih prilika. I ja moram reći, bez obzira slagali svi me ne slagali, ja moram pohvaliti ovu inicijativu i da se o ovome razgovara. I to se razgovara sa neistomišljenicima, ne sa fikus opozicijom ili onim koji glume različite. Znači, ja sam prava opozicija, ali vlasti ne drže. Drugo, ovde postoje jako mnogo argumenta koji zaista zahtevaju simpoziju. Zašto smo protiv? Znači, svi iz Hira protiv toga ili ovi ljudi koji su ozbiljni. Dakle, ono što gospodin Ličević previđa ili, naravno, gura po tepih, ne postoji ni jedan u ovom trenutku, možda ćete pronaći, možda ćete pronaći u narednim danima, ja verujem da se traži, ozbiljan pravni stručnjak, intelektualac, koji podržava, advokat, sudija, koji kaže da su ove izmene dobre. Iz različitih razloga ne podržavaju, struka ne podržava, dakle, ne političari zli, opozicioni, ne podržavaju ove izmene. I to moram da kažem. Moram povedati samo nekoliko imena. A ko ne podržava? Evo, sudije. Reći ću vam. Evo, samo polako. Evo, dakle, sad ću vam reći. A mogu da vas pitam? Ne možete pitati. Tanasije, Marinković, profesor. Tanasije, Marinković, profesor. Pa sam onda izgovorio nekoliko imena. Izvolite. Prekinuli ste mi onda kad sam navodio ove fine, poštene i časne ljude, nekako se to minirali. Sve su pošteni i časni. Ja ne kažem da je bilo, ni za koga nisam rekao da je nečasni ili nepošteni. Dobro, pitao je za intelektualno. Dakle, nemojte, profesor. Takav način komunikacije sa mnom neće proći. Gospodine Miličeviću, halo, zato što upadate neprekinuo. Ako želite, mogu ja da im tako. Očno opracovali ove kolege svoje iz SNS-a u ovim emisijama, pa ste počeli, ja mogu da budem mnogo nepristojniji ako želite, ali pokušavam da budem kulturan, ali vi kažete alo, alo. Pokušajte da očutite, neka rekao, sad ste prekrije, pokušajte da očutite. Postoje aktualni, ja se slažem sa vama da postoje aktualni politički trenuci kada pametni ljudi treba da začute. Dobro, izvolite. A da progovore, evo, ne pametni kao što su. Ajmo sad da građani uhvate uhvatiti cilj sagovornika iz režima u vlasti i ovakvim retkim trenucima jeste zapravo da spreče da se priča o samoj stvari. Ne, izvolite, čitajte ko su sada dakle, ljudi, stručni ja govorim, ljudi. Koji... Ja govorim ljudima koji su se izjasnili, ima ih mnogo, znači koji su se izjasnili, koji su podržali ili ovu našu inicijativu ili su nezavisno od ove naše inicijative, dakle, kritikovali ove izmene Ustava. Dakle, gospodin Tanasije Marinković, profesor ustavnog prava na Pravnom fakultetu u Beogradu, znači profesor ustavnog prava, ne znam, neku drugu. Tanasije Marinković, javno,
pazite, gospodin Rodoljub Šabić, gospodin Rodoljub Šabić, dakle, bivši poverenik za informacije. A zašto mi je važno to? Hoće da krenu ljudi različitih orijentacija. Ja sam se razmjela što ste rekli javno. Javno, ne ja, javno. A javno, izvinite, nisam vas dobro, ja sam mislila da ste vi drugi poverenik. Pa vi ste čuli. Dakle, gospodin Rodoljub Šabić, poverenik za informacije. I sad neko iz vaše stranke, gospodin Milićeviću, advokat Toma Fila, dakle, vrsni pravnik, koji je potpuno na drugim pozicijama. Pitajte ga šta misli o ovim amandmanima. Pa glasao je. Glasao je, ali pitajte šta misli. Pa dobro, ali glasao je. Pogledajte šta je rekao. On je svoj stav rekao. Rekao je svoj stav, a to što je glasao. E pa to je to kao poslušnost. Da, ne. On rekao je javno šta misli kao advokat, a šta misli kao stranački poslanik, to je druga stvar. Doktor Goran Đorđević, dakle, doktor prava, advokat iz Niša. Pomenuti gospodin Gajić vlada. Zatim, jedan drugi, Vladimir Terzić. Dakle, gomila, mislim, ružno reći gomila, gomila pravnih stručnjaka, različitih orijentacija, ne iz neke stranke, su rekli da su ti vani pravno problematični. A zato? Možete li objasniti sada gledalcima? Pa, ja sam rekao to, evo, zato što trebamo vam simpozijum za to, ali oni smatraju, znači, to je njihova struka, ja znam šta je moja struka, ovo prenosim, kad ne znam, pitam one koji znaju. Dakle, slažu se oko jednoga. Da, oni ne omogućavaju ti amandmani, zapravo ne predstavljaju napredak u smislu nezavisnog sudstva. To je, znači, njihov razlog da smatraju iz različitih razloga da ti amandmani zapravo zakivaju loše stanje u sistemu pravosuđa, da način izbora, pošto traže se 2/3, to je jako komplikovano, čak i za, kako rekao, i stručnjak, a kamoli sad obične gledalce, pošto traže se 2/3, da podrže, da glasaju Skupštine. To više nikada neće biti. Neće biti više nikad sastava Skupštine, ja se nadam, ako želimo demokratiju, neće biti 2/3 na jednoj strani. Još više. Što znači, a kad nema 2/3, što stoji u ovim manima, onda odlučuje jedna komisija, uži sastav od 5 ljudi. Gde su vam ministar pravde, gde vam je predsednik Vrhovnog kasacionog, sad Vrhovnog suda, državni tužilac, znači ljudi koji su iz vlasti, uslovno rečeno. Hoću da kažem da ali ovi stručnjaci kažu, gospodine Vukadinoviću, kažu da neće biti još manje. Što opozicija nije u parlamentu. Ta, ja, to nema veze. Opozicija nije u parlamentu, ali svejedno i kada bude neće, ako ima demokratija, teško će biti 2/3 za nešto. A koliko po vama treba da se glasa? Pa 2/3. Ne, čekajte, ja samo sam protiv toga, ja vam prenosim šta kažu stručnjaci. Dobro, koji ali sad, vi sad kažete... sad po meni, ja ovdje prenosim ljude koji znaju. Dobro, nijedan po njima, nije rekao, stručnjacima... Po njima, stručnjaci, nijedan nije rekao lepo reći za ove amandmane. Čak i medicinska komisija na koju se poziva vlast, medicinska komisija, pa mi to zbog Evrope, kao evropskih integracija, i oni su imali ozbiljne primjedbe i oni nisu zadovoljni ovim. Dakle, oni su zadovoljni ovim. Znači, to je, ali moj razlog, odmah da kažem, a moj razlog je, odmah kažem, moj lični razlog zašto sam protiv, znači, poštujem struku, moj razlog je što je informacija pitanja em nejasna, em dvosmislena. Vi ste, mislim, citirali kako glasi. Da li potvrđujete akt o promeni Ustava Republike Srbije? Tačka, odnosno upitnik. Pa šta je falilo? Da se napiše makar iz koje oblasti, u kom segmentu su te promene. Znači, ja mislim da se namerno ili iz gluposti... A šta je trebao se napiše? Pa evo, u oblasti pravosuđa, na primjer. Pa odnosi se na poglavlje 23, to zna cijela Srbija, i to zna i Venecijanska komisija, i to zna i Evropska unija, i Evropska komisija. Mislim da je suviše uopšteno. Nisam uopšteno, nego je malo kao da se ljudi navikavaju da je menjanje Ustava, i to je moj glavni razlog, i to hoću da čujem, da kažem, a posle šta god. Dakle, da je poenta da je menjanje Ustava alaj begova slama. Mi imamo malo fakultativni odnos prema Ustavu, i ova vlast posebno, i predsednik, i naravno vladajuća većina, a inače ne poštujemo dovoljno taj akt. I onda sada kad ga vi menjate svaki čas, vi možete sledeći put postaviti isto to pitanje, a podvući recimo produžetak mandata, odnosno treći izbor za gospodina Vučića. Naravno, kao i gospodin Vukadinović. Ajmo, hajde da krenemo sada od samog početka, od konstatacija koje iznao gospodin Vukadinović, mada ja neću naravno čitati imena, nemam nameru da čitam moje spiskove. Nemam nameru da čitam moje spiskove. Hoćete vi? Ti vi, izvolite. Ne, pa nemate, ja nemam ime. Ja sam parlamentaran. Ja nemam ime, izvolite. Znači, znate šta su moje imena? Poslanici u parlamentu. A znate šta je parlament? Parlament je glas naroda. E, to je sasvim dovoljno. To je ogromno poverenje i podršku. Pa vi morate imati poverenje i podršku građana da bi bili u parlamentu.
pošto nemate poverenje i podršku građana, onda niste u parlamentu. Znači, morate imati ogromno poverenje. Da vi imate veće poverenje građana nego ja. Da bi se trebali na normalnim izborima. Na svakim izborima. Na svakim izborima. Posle su tema. Na svakim izborima. Na kojim ste izborima vi učestvovali? Sledeća tema su izbori. Koliko ste, gde ste učestvovali, na kojim izborima? 16. godina. Sa kime ste učestvovali 2016. Na listi 2016. Kako ste prošli 2016. na listi? S obzirom na uslove kakve su vladali, gospodine Milićeviću, odlično smo prošli. Kako ste prošli? S obzirom na to kakvi su medijski prošli, izvanredno smo prošli. Izvanredno ste prošli? Jedva ste prošli. Jedva ste prošli. Učestvovali ste, ne znam, jeste učestvovali na međustranačkom dijalogu? Jesam. Bunili ste se protiv pritiska na birača, tako? Da, pa. Bili ste izričiti protiv pritiska na birače. Pa jer kad se ovako svi okupite zajedno, kad se svi ovako okupite zajedno i pozovete birače da glasaju, evo ovde gde ste vi, ima i ovde i vas, vidite, ovde i vas. Pazite, ovu političku grupaciju može da okupi, ovu političku grupaciju može da okupi samo jedan centar moći i to samo jednom, eventualno dva puta. Ovde vam fali samo još gospodin Đilas, ovdje vam fali samo još gospodin Đilas koji sada nedostaje vama. Niste vezani za gospodina Đilasa, tako? Niste vezani za Vuka Jeremića. Ja znam te ljude i sa njim nekima sam bolji, nekima sam loši. Ušli ste u parlament tako što se okupila ova politička grupacija, a pre toga smo imali nemile scene u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pogledajte kako su se ponašali. Pogledajte kako su se ponašali oni koji su predstavljali listu na kojoj ste vi bili. Da li ovo priliči lideru političke stranke u izbornoj noći kada je reč o Republičkoj izbornoj komisiji? Da li priliči da se na ovakav način obračunavate sa predstavnicima Republičke izborne komisije verbalno ili fizički? Verbalno ili fizički? I onda, na ovakvu vrstu pritiska, jer ovo je za mene jedna svojevrsna vrsta pritiska na birače, vi dođete do izbornog rezultata sledećeg. Pazite sada. Evo, ja ću samo neke primjere da vam dam pre nego što se vratim na ovo suštinsko pitanje. Pa ne možete se vratiti i odgovarati. Pa moram, zato što vam odgovaram na pitanje. Odgovaram na pitanje. Pa onda kaže, recimo, u Bačkoj Topoli u prvom krugu imate 3,5% glasova, a onda odjedno na ponovljenim imate 23,27% glasova. Pa toliko vam naglo skočila popularnost. Pa onda imate Sremske Karlovce 1,31, pa onda odjedno imate 19,02%. Pa u Jagodini 1,63, pa odjednom imate 22,36. Čekajte, u Jagodini ste imali 0. 2016. Pa 2016. On je čovjek pomenuo 2016. Ja ga samo podsjećam kako je on ušao u parlament. Tako što su se svi okupili i izvršili pritisak na birače. Kako može opozicija vršiti pritisak na birače? Pa to je jedna vrsta pritiska na birače kad vi izađete. Da su pametni i sada bi se okupili, gospodin Vičić. Pa ja volim da se vi okupite. Ali neće se okupiti jer vi to vešto dobro bušite. Vi ste dobro rekli da su pametni, a ja neću reći onaj drugi deo rečenice, ja neću reći, a vi ste sami rekli da su pametni, a ja neću reći onaj drugi deo. Dakle, pa onda imate Vranje 2,71, pa 12%, pa Pantelej Niš 3,78%, pa 15,9%. I to sve nije, i to sve nema veze sa pritiskom. E, sada da replicira, pa se vraćate na referendum. Samo da odgovorim na ovo, vrlo je važno. Samo da odgovorim na ovo. Pa mogu se odgovoriti šest puta, ne čitati rezultati, poznate se izbor 2016. Ovo je jedan... A šta ste sad vi dokazivali, osim što jedete vreme? Evo, izvinite, ja ću ustati u kraju emisije. Ne. Šta ste vi dokazali? Možemo vas da se dogovorim. Na koje ste vi ušli, pitali ste me na koje vi izbore... Jeste se to prekrstili? Da, ali nemam problem. A kako ste se prekrstili? Možete još jednom? Ne, brinite. Možete još jednom? Krstim se kad ja imam potrebu i kad ja osim od treba. A ne, pravilno, možete pravilno da se prekrstite. Ja se pravilno. Ovako, pravilno, srpski da se prekrstite. Ja se krstim u svojih malih nogu. Da, i treba. Nisam čekao ni Miloševića, ni ne znam, i treba. I treba da se prekrstite kad god. Da će da me nauče kako se krsti. I treba da ustanete mirno kad pomenete i Dačića i Miloševića. Treba da ustanete mirno. Pa bi predstavljeno treba se odeći u ćošak. Treba da ustanete mirno. Ali sada da bi bili ravni. Gde da odem? U ćošak, s obzirom kako ste prodali tog čoveka, mislim, kad smo već kod Miloševića. Ko je koga prodao? Pa ne, moja baba ga prodala, Miloševića. Ko je prodao Miloševića? Vi, ali sad pustimo tu temu. Ko je prodao Miloševića? Pa vi ste ga, vi socijalisti. Predstavnici političke opcije na čije ste vi bili listi. Na joku.
Predstavnici političke opcije na čijoj ste vi bili listi. Predstavnici političke opcije na čijoj ste bili listi Demokratska stranka Srbije, koja je blago, nisam nikada glasao, ali sam bio tužan i očajan kad su ga izručili onako, i to sam rekao javno na televiziji. 28. juna, pa nije moj potpis bio na onom dokumentu i aktu da neće biti spoljen Slobodan Milošević. Ja sam tada imao 22 godine i bio sam ispred Vile Mir. U narednim stražama. Nešto se niste polomili od odbrane, ali nema veze. Samo malo, za razliku od vas. I sa 22 godine sam imao hrabrosti da stanem na listu Socijalističke partije Srbije, iako je taj deo opozicije stvorio takvu tenziju u društvu da Socijalistička partija bude nešto najomraženije u određenom trenutku. Ja sam vođen ideologijom ostao u Socijalističkoj partiji Srbije. Pokojni Milutin Mrkonjić je moj veliki prijatelj. I nemojte vi da ga spominjete pre. On je odličan čovjek i ja ga zovem, imam svog biološkog oca, a Milutina Mrkonjića sam nazivao uvek kao čao. Ja nije sad bitno. Nemojte vi meni šareni. Nemojte vi meni šarali. Ja se nikada nisam odrekao niti bilo ko iz Socijalističke partije Srbije prošlosti. Dakle, mi smo uvek ostali. Ma čekajte, pa postavljate pitanje. Ne, ja moram sad da vas prekinem u bojicu. Evo ovako, ustav. Ne, moram da budem parlamentarna. Promjena, dakle, samo malo da vam kažem. Promjena narodne inicijative i promjena predloga zakona o referendumu i narodnoj inicijativi bi bila učinjena znatno ranije da je postojala mogućnost. I to se pokušalo u periodu između 2009. i 2011. godine. Znate zašto se stalo 2011. godine? Jer je tada bila moćna jedna od političkih stranaka, naveli ste ime jednog čoveka koji je predstavnik, rekli ste intelektualac, predstavnik jedne od teh političke stranke, pa da ne bi izgubili na političkom rejtingu, jer je u pitanju bila politička preambula, odnosno preambula Ustava, onda se stalo 2011. godine, jer su izbori bili u maju 2012. Prva komisija se pravi 2017. godine. Kad već navodite stručnu javnost, zato vam to kažem, dobija se saglasnost Venecijanske komisije, ali nema saglasnosti strukovnog udruženja i zato se ne ide na promjenu. Druga komisija se pravi 2019. godine. Prvi sastanak je u avgustu, sljedeći je u oktobru. Dobija se saglasnost Venecijanske komisije, dobija se saglasnost strukovnih udruženja. Ne znamo o kojim strukovnim udruženjima pričate. Šta je konkretno reč kada govorimo o Venecijanskoj komisiji? Ja sam razgovarao, imao sam prilike da učestvujem u razgovorima sa predstavnicima, sa svim predstavnicima Venecijanske komisije. I šta oni kažu? Da odgovaram na njihova pitanja. Evo odmah da vam kažem šta oni kažu. Pa da pređemo na prvu kadiju. Evo odmah taksativno da vam kažem šta oni kažu. Prva stvar. Kada je reč o obaveznom cenzusu, oni kažu da to nije standard Venecijanske komisije i da samo u nekoliko država postoji obavezni cenzus. Druga stvar. Kada je reč o taksama, jeste postojala njihova primjedba vezana za takse i realno ja sam se složio. Dobro, i sad su takse izbačene. Takse su izmenjane, naravno. To tek kad im je vratio predsjednik. Ne, nego kada smo razgovarali sa građanima i kada smo našli alternativu da imamo pravnu sigurnost, jer ne možete vi ukinuti takse i ići na prikupljanje potpisa. To bi značilo faktički, evo nas ima ovdje koliko 7-8 u studiju, uzmemo lične karte, napravimo narodnu inicijativu, kakvu pravnu sigurnost imamo? Apsolutno nikakvu, je li tako? Dakle, ipak neko mora da overi. Znači, Venecijanska komisija se složila. Treća stvar, nadležno telo koje će pratiti, nadležno telo koje će pratiti i informisati o samom procesu referenduma. To telo čini i 6 članova. To sam sve rekla u najavi. Dakle, 6+6. I to je nešto što ni jedna vladajuća koalicija do sada nije učinila. Nikada nije vladajuća koalicija ovakav ustupak napravila van parlamentarnim strankama. Znači, ovo je presedan. Vrlo i uz to. Moram da vas prekrenem, Đorđe. I uz to, evo, skraću. Nije to vama. Gospodin Lajka, držimo novog. Izvolite. I uz to, dakle, imaju po 1+1 predstavnika u stalnom biračkom sastavu. Dakle, vi ćete u određenom trenutku, kada govorimo konkretno o referendumu, ali o izborima, recimo o izborima, na 8.500 biračkih mjesta imati oko 85.000 posmatrača od strane opozicije najmanje. Pa o kakvoj regularnosti i neregularnosti možete govoriti?
Izbori me u ovom trenutku ne zanimaju, ne bavim se sada izborima. Ne, hipotetički sam samo rekao. Pričamo o referendumu. Za izbore možda ću učestvati, možda ću bojkotovati, možda ću biti glasač običan ili abstinent ili kandidat. Ne možete pričati o nekoj političkoj opciji. U ovom trenutku me ne zanimaju. Da li će možda gospodin Škoro da osnije stranku? Ne, verujem da će da osnije stranku, ali vidim da je napravio veliku pometnju svojom najavom kandidature. Duše, pošteno mogu reći i ovim i nekim opozicijnim redovima, možda čak i više nego vladajući. Da bi ga podržali, recimo, kao predsjedničkog kandidata? Ja ne mogu sad da, ja sam juče čuo da on to uopšte radio. Ja njega cenim, mislim da je pošten čovjek, da je bio žrtva ovog režima, da je na jedan sraman način zapravo ostao i bez posla i bio uskraćeno mogućnost da se bavi svojim poslom, samo to što u jednoj ovakvoj emisiji ima da jutarnjih programa, na RTS-u nešto loše govorio o vladi koja se formirala, mislim, 2014. godine. Čak nije rekao loše, malo je podcjenjivački govorio o tome, nije trebalo nešto strašno, ali je to zamjerno, prozvan je direktno, RTS posto se izvinjavalo, lično gospodin Vučić je tada kritikovao javni servis što neće voli da radi i tako dalje. Znači, gospodin Škoro je, koliko ja znam, nisam ja majka ni bratstvo tetke, častan, pošten čovek, dobro, radi svoj posao, nema preveliku iskustva da se nalažemo, ali je neko ko nema ni neke mrlje, bar ne da ja znam, čovjek koji bi mogao da okupi taj glas običnih ljudi. Običnih ljudi. On je naravno blizak opoziciji, ali nije ni njihov kandidat, bar ni jedna od ovih stranaka. I kao što rekao, dosta su na, ne bi se reći baš na nož, ali neki su dosta uzdržano dočekali njegovu kandidaturu. Čak i bili prozivci. Jeste da su uplašili od Škora? Nisam se uplašili toliko od Škora. Koliko ja mislim da su se možda uplašili od toga da se pojavi neka treća snaga ili nešto što nije ni ova vlast, ni ova opozicija. Ali ni to, o tome nećemo. Dakle, referendum. Zašto sam protiv? Mislim da, prvo, fale ovakve debate. Prvo, ovakva debata, bolja ili gora, svejedno, sa boljim i lošim učesnicima, treba bude na javnom servisu. Nema je dovoljno. Na televiziji, RTS, svaka čast je vama lično i kući koja nas je zvala, moralo je da ih bude i tokom formiranja i formulisanja ovih amandmana. Ja sam imao odštampane amandmane, to je gomila papira i članova paragrafa koji običnim građanima ne znače mnogo, to se ne znače ništa, nego se mora razjasniti šta znači, šta koji od njih znači implicira. A možete li plastično da objasnite? Pa ne može ovakva emisija to da omogući. Ne, znate šta sam mislila, da objasnite plastično građanima kako će se te sudije birati i da li će oni biti van stranačke ličnosti koje neće znači slušati nikoga, nego će da sude ni po babu, ni po sinu. To je ono što im je zajednička želja i cilj. Ja mislim da neće. A u svakom slučaju, ovim amandmani to ne omogućuju i ne garantuju. Ali ono što mene zanima, zašto je tako apstraktna formulacija, zašto se uopšte menja Ustav, to je moje pitanje. Aha, znači vi polazite... To je moje lično. Kolege, pravnici i ovi profesori imaju svoje druge razloge. A šta mislite, zbog čega oni sad menjaju Ustav? Imam dva razloga. Evo da vam kada ste mi pitali. Ja kratko odgovaram i direktno, mada ljudi jako to teško pada mojim kolegama iz vlasti, mojim sagovornicima čuju. Ja mislim, ali ovo ne tvrdim, ovo prethodno sam tvrdio. Dakle, da je loše i da ne valje, treba glasati protiv. A ono što motive, ja ne mogu ući u motive, ali evo jedan motiv. To znam slučajno, sam učestvovao u tom dijalogu i tim razgovorima. Jedan od prvih zahteva opozicije Brog Deva, čujem sam ja delegacija u kojoj sam ja učestvovao, i insistirao sam na tu zajednički stav opozicije čitave, je razdvajanje izbora. Da se izbori razdvoje. Predsjednički, parlamenti i beogradski se razdvoje. To je bio zahtev i to je dosta osnovan i pametan zahtev. Odmah kada su mi rekli neki od kolega iz vlasti, sa kojima sam razgovarao, nisam samo vidio što neki su rekli, kaže ne možemo i moramo referendum, ne može, mora referendum, nema dovoljno vremena. Interesantno je da je gospodin Fleckenstein, kao još u onom videokonferenciji, znači pre nego što su došli uživo, zbog korone smo se preko videa videli, odmah naveo, kada je gospodin Jeremić izneo taj razlog, odnosno argument u prilog razdvajanja izbora, rekao pa da li nema, rokovi su kratki, ne može i treba i referendum. Ja mislim da su i referendum ubacili sada. Pa, Bože moj, pa ispunjavaju zahteve manje više i obaveze te evropske oko raznih stvari. Da li znate da su platni razredi? 4 godine sam ja bio u Skupštini. 4 godine. Čak ili samo, svejedno. Svake godine smo mi odlagali i najavljali za sledeću godinu platne stvari. Ne može, sad završim. Platne razrede, pa vi ste ti neki slikovnicu pokazivali tu 15 minuta. Znači, platne razrede... Nije ovo slikovnic, ovo je fotografija. Da, svejedno. Znači, platni razredi su bili obavezni. Ali svake godine odložite platne razrede što bi se ticalo građana Srbije. Vrlo. A to im je obaveza. I to im je obećanje.
I onda sledeći godin opet odloži za godinu dana. A ovde su tako jako vredni i dobri da ispune zahteve. Dakle, radi se to da bi... Dobro, šta hoćete da kažete? Da oni zamazuju sada oči javnosti i stavljaju referendum da opozicija ne bi mogla da pobedi na gradskim izborima, jer kad ide u odbranu imaju veće šanse. Nemojte sad, da ne bi bili razvoj. Kogod pobedio, ja mislim, po mojim istraživanjima, vlast je bar je bila do ovog batrganja favorit na svim nivoima, na svim izborima, po meni. I po istraživanju koja na SPM je radio. Uopšte nema nikakve sumnje, od predsjedničkih do... Da, ali zašto razvojene izbori? Zato što je logično da se budu razvojene izbori. Da to koristi opozicijom. To je korist demokratije, a onda i opozicije, zato što ovako se zaokruži Aleksandar Vučić figura kao kandidat od mesne zajednice do predsednika Republike. I se glasa za njega. I drugi razlog je da se pokažu kao dobri đaci da ispunjavaju obaveze i svoje evropske agende. Znači, to su ta dva motiva. Ali glavna je stvar bila da u januaru se zaglavi referendum i da kao obave tu, ispune tu obavezu, da ne bi mogli da budu razdvojeni izbori. Međutim, stvari su pošle po zlu, oni su računali. A možda su imali neki dogovor, ne mogu da tvrdim, ne znam, da će ova proevropska opozicija bojkotovati te izbore kao što za sada i bojkotovati, odnosno, pardon, referendum. Da će reći, ne tiče nas referendum, baš da briga za referendum. Da će protiv biti, da će oni izaći i reći treba da se glasa i na svoju mašineriju izglasati to za, a protiv će biti samo neke relativno male stranke koje su bliske vlasti, ali su ovde pošteno, ja ih pohvaljujem, protiv, ali su ovde protiv... A koje su to sad? Pa na svi koji, ove koji su, ne znam, Zdrava Srbija, POKS, DSS, SRS, ja mislim da su svi oni protiv ovoga. Dakle, međutim, sada se pojavila jedna struja, izvršavam time, pojavila se jedna grupa i građana, i politički, kao što vidite, iz Demokratske stranke, iz Narodne stranke... Ali to mislite ovi što protestuju? Ne, ne, došto nisu više protiv. Pa dobro, i oni se bune protiv referenduma. Oni se, ne, oni se bune protiv drugo, oni se bune protiv Rio Tinta. Dakle, pojavila se jedan talas, spontano na mrežama. Posebno gospodin Đukanović, vaš kolega iz SNS-a, je takođe kritikovao. Ja mrežu slabo pratim, mislim. Svejedno, ali vidite, pa ništa mediji. Čovjek je javno rekao da će glasati protiv toga. Znači, čak ljudi iz SNS-a kažu da to, koji su pravnici, koji se razumeju, dakle, kažu da su protiv te promene Ustava. I to je jak argument za mene. Dobro, svi znamo Đukine izlete, znači ne možete gledati njega, pa sad da generalizujete, znate da oni istupa sad. I pravnike, i protiv je. Ako možemo samo ovako, znači, mi govorimo u ovom trenutku o najznačajnijem reformskom procesu u Srbiji, a on se tiče vladavine prava i tiče se poglavlja 23. Dakle, svidelo se to vama ili ne? Parlament je, kao što sam rekao, glas naroda. Dakle, narod je taj koji opredeljuje ko će ih predstavljati u parlamentu. Mi koristimo aktuelni politički trenutak i pokušavamo da realizujemo ono što smo definisali kao cilj, a cilj je da u ovom trenutku kroz dvotrećinsku većinu, zanemarujući ono što ste rekli, usmerimo se samo ka jednom, a to je da ojačamo i osnažimo srpsko pravosuđe. Što se tiče, kako ste rekli, evropske agende. Da, ova vladajuća koalicija ima jedan od ključnih spoljnopolitičkih ciljeva i strateških opredeljenja jeste članstvo u Evropsku uniju, ali to članstvo u Evropsku uniju ne podrazumeva da će kvariti tradicionalno prijateljske odnose i sa Rusijom i sa Kinom, pa i sa Sjedinjenim američkim državama. Što se tiče... Zašto bi kvarili odnose sa bilo kim? Zašto bi kvarili odnose i sa Nemačkom, koja je recimo 2014. imala 14.000 zaposlenih, a danas ima preko 70.000 zaposlenih u Srbiji? Zašto bi kvarili odnose sa Kinezima? Mene zanima, na primjer, ovo kad kaže gospodin Vukadinović, da se sudije će birati ministri pravde i opet neka vaša komisija i da se opet neće pobeći od tog političkog izbora. Kako možemo da budemo sigurni da će biti izbor? Nema političkog uticaja iz jednog prostog razloga. Predsjednik Skupštine, ministar pravde, ko čini većinu? Vladajuća koalicija sigurno ne čini većinu, ma ko bio vladajuća koalicija u narednom vremenskom periodu, a ja sam ubeđen da ćemo nakon 3. aprila imati ponovno političku stabilnost, ponovno ogromno poverenje i podršku građana i da ćemo imati politiku kontinuiteta. Ali naravno da nam ne pada na pamet da utičemo na srpsko pravosuđe, naš cilj je ovde potpuno jasan.
ojačati i osnažiti srpsko pravosuđe. Dakle, nije ovde uopšte reč o tome, o razvajanju izbora, o nešto o čemu ste govorili. Pa od uvođenja višepartijskog sistema, malo pre sam pokušao da nađem, ne mogu da nađem dokument, od uvođenja višepartijskog sistema, nikada se izbori nisu razdvajali. 2012. godine, pa Boris Tadić nikoga nije ni pitao. Niko je skratio mandat. Ma nikoga nije ni pitao, on je skratio mandat, sam je doneo. Koga je pitao? Ne znam, vratno je pitao nekoga, ali nije bitno, skratio je mandat. I izgubio je izbor. Kada kažemo... I Slobodan Milošević je skratio mandat. Slobodan Milošević je skratio mandat, tako je. Tako je, tako je. Nije trebao da skratim mandat. Da je mene... Nije ni Tadić. Tako je. Znači, kada kažem da je nekog pitao, mislim na koalicijone partnere. Dakle, nije korektno prema koalicijonim partnerima sa kojima u tom trenutku ste u vladajućoj koaliciji da idete na predsjedničke izbore, a da pri tome ne saopštavate da ćete skratiti mandat. Dakle, zašto mi smo imali mogućnost, svaka od političkih opcija koja je učestvovala u međustranačkom dijalogu, ovdje imamo pogrešnu percepciju jednog dela opozicije koji kaže bojkot je razlog zato što se nastavio međustranački dijalog, što apsolutno nije tačno. Dakle, mi smo u prvom delu međustranačkog dijaloga podvukli crtu, doneli određene zaključke i rekli vrlo jasno, nakon izbora nastavljamo drugu fazu međustranačkog dijaloga, bez obzira na bojkot. Bojkot je propao. Cilj koji se želeo postići nakon bojkota je propao. Malo je propao, malo je uspeo. I to je potpuno... A kako je uspeo? A kako može da... Biće izbor, opet, već ćete vidjeti rezultate, gospodine Vukadinoviće, pa to znate i vi. Malo čas ste rekli istraživanja. Pa ja sam postao rekli istraživanja. Mislim, sad ćete samo da završim ja, pa nije on. Možda će se i promeniti ti rezultati, ali za sada ste favoriti na svim nivoima. Neće se promeniti, na favoriti smo na svim nivoima i tako će ostati. Pa tako će ostati, i to nije sporno. Ali da... Ali da se vratim na ustav i referendum, već sam rekao sve što sam imao vezano za ustav i referendum, šta je cilj ustava i referenduma. Dakle, ali da se vratim na razdvajanje parlamentarnih, o tome sam govorio, parlamentarnih, lokalnih i republičkih izbora. Dakle, to su oni od vas tražili i vi ste dali. Nismo mi dali. Gospodine Vukadinoviću, učestvovali ste, u kom delu dijaloga ste učestvovali? Za mene je veoma važno da smo ovoga puta na inicijativu predsjednika Narodne skupštine Republike Srbije Ivice Dačića u dogovoru sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem imali mogućnost da međustranački dijalog vodimo na oba koloseka. Šta znači konkretno na oba koloseka? Da je to proces iz kojeg ne možete isključiti ni jednu političku stranku. Dakle, i one političke stranke koje žele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima i one političke stranke koje ne žele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima. Ali je važno da čujete sve sugestije i predloge, jer ovo je slobodna i demokratska država. Svako ima pravo da iznese određenu sugestiju i predlog. Kada je reč o razdvajanju... prethodom međustranačkom dijalogu sa strancima i međustranim posljednicima i njim usmetalo. Ja sam sedao tu pored njega i njim usmetalo što postoje tu međunarodni posljednici iz Europarlamenta, a onda je na kraju se sada našao, ušao je u ovu naprednu stranku, pa sada mu smetaju stranci. Dakle, isto tako i neki drugi. Ja mislim da to je jedna bila farsa. Možda imate pogrešnu percepciju. Radikali samo su govorili da neće učestvovati. Oni su bili potpuno jasni. Ja poštujem, to je njihovo legitimno pravo i legitiman stav. Ali naše je pravo da kažemo da želimo da učestvujemo na oba koloseka. Zašto? Želimo da saslušamo sugestije i predloge i ako ste primetili, nismo se javljali za reč i puštali smo opoziciji da govori i kada je reč o jednom i kada je reč o drugom koloseku. Da, ste vi uvažili ono što je opozicija? Mi smo uvažili sve ono što... Govorimo o ovome sa europarlamentaricima, ništa nisu uvažili, sve mogu tela, nadzornog tela. Čekajte da vam objasnim nešto. Gospođa Danja. Znači, mi smo učestvovali, znači, što se tiče međustranačkog dijaloga, to što jedan deo opozicije ima razočarenje, pa to je njihov problem. Oni su očekivali da rezultat ovih razgovora bude nekakva prelazna vlada koja će zameniti Skupštinu i vladu. Ne može.
Demokratija se u Srbiji ostvaruje na izborima i nikako drugačije. Videli smo tu demokraciju. I neće doći do... Pa imali smo na fakultetu političkih nauka. Ma ni, pa šta su tražili? Znate šta su tražili? Tražili su da se... Promena ustava. Novinarka je pored mene. Postavlja mi pitanje šta su tražili. A vi uporno pokušavate da postavite drugo pitanje. Ja ću odgovoriti i vama na pitanje, ali dozvolite, domaćin je tu. Domaćin je tu. Dakle, svaka od političkih stranaka je imala mogućnost da dostavi svoju platformu, dakle, sugestije i predloge kojima želi da doprinese poboljšanju izbornih uslova u Srbiji. Neke političke stranke i političke opcije su poštovale institucije sistema, pa su te platforme dostavljali Narodnoj skupštini Republike Srbije predsedniku i evropskim parlamentarcima, a neke, poput jednog dela opozicije, nisu poštovali institucije sistema, već su imali direktnu komunikaciju sa evropskim parlamentarcima, očekujući od evropskih parlamentaraca da će izvršiti pritisak na nas. Tako je. I šta je suština pritiska? Suština pritiska su upravo mediji. To je krajnji cilj. Znači, mediji. Suština pritiska je, mi smo u platformi napisali, ja imam ovde, dakle, da, zalažemo se za ravnopravno zastupljenost svih političkih aktera koji učestvuju na izborima u medijima. Nemamo apsolutno ništa protiv. Insistiramo samo na jednom, da budu tematske debate gde će svaka izborna lista, svaka politička stranka koja učestvuje na izborima moći da predstavi svoj program, svoje ljude koji su garant za realizaciju tog programa. Dobro. Dozvolite, mi sada možemo... Kad smo sad kod recimo rečeniteta, ja sad moram da dam reči gospodinu Buhari. Mogu samo još jednu rečenicu. Jednu rečenicu i završavam. Dakle, zašto smo bili, mi smo u platformi između ostalog napisali da se zalažemo parlamentarni, predsjednički i gradski izbori u isto vreme. Prvi razlog, finansijski efekat. Prvi razlog je finansijski efekat. Drugi razlog, vodit ćete kampanju, sve jedno je. Dakle, niko neće biti u mogućnosti da onemogući građane da glasaju za jednog predsjedničkog kandidata, za drugu listu. Da on se svi skloni iza Vučićevih leđa, realno, i onda, ali sad mogu ja... Mi se osnovno to ne zanima kao tema, ali da se ne lažemo. Jasno je zašto insistira da budu isto vremena. Što onda oni stave iza Vučića, onda je Vučić neki način nosila svih lista. A on je naravno mnogo popularniji, svidjelo se to meni ili ne, s razlogom ili ne. On je naravno mnogo popularniji od svoje stranke, a pogotovo od ovih koji šlepa iz različitih razloga partnere na leđima. A što mislite da šlepa SPS? Pa ne, nego šta. Čitala sam da ste 2015. godine rekli... Nemojte SPS vezati kao predizbornu koaliciju na partnera, molim vas. Pa bit ćete, ja mislim. Nemojte vi misliti. Evo da pitam gospodina Vukadinovića. Ja ću reći... 2015. godine, pošto ste politički analitičar, rekli ste da ne vidite SPS 2016. u vladi i da mislite da se to neće desiti. A ne, to ste pogrešno sve s informacijom. Ne, to sam čitala. Pogreškali su svi su to medije nešto kada buđuje. Dakle, zaista nije bitno. Možda su vas pogrešno prema. Prvo pitanje. Aha. Dakle, ovako. Ajde. Znao sam ja da oni jesu, nisu oni nevažan partner, pogotovo sad pred predsjedničke izbore. Za parlamentarne im ne trebaju, za vlade im ne trebaju, mislim, na prednjacima i Vučića. Često ih kinje i maltretiraju, pa se onda oni življavaju malo na ovoj opoziciji kada stignu do nje. Realno su dosta loše prolaze od strane partnera, ali to je njihov odnos kao i u braku, kao i u koaliciji. To neka oni rešavaju svojim partnerima. Za predsjednički im trebaju, pošteno govoreći, jer bez obzira na tu enormnu popularnost i snagu i Naprednjaka i Vučića, verovatno nema pobjede u prvom krugu, ne kažem da nema, bez podrške SPS-a. Ako bi SPS išao sa svojim predsjedničkim kandidatom, samo sad ja vam odgovaram analitički na pitanje i zaista konkretno odgovaram, dakle, oni su u tom smislu važni, pogotovo za predsjednički izbore. Za parlamentar im ne trebaju i sada su u vladi milošću. Ili da je Kovidovšće, ali sad učite kako hoćete, znajući da idu predsjednički izbori i da će im trebati tih 5, 6, 7, 8 glasova procenata koje ima SPS, odnosno... 5, 6, 7, 8, pa vi ste meni rekli prošli put da imamo 5%, pa ste imali 10,4. Ne, nisam rekao 5, nikada nisam rekao 5, padate. Ja sam uvijek dam vam čak procenat... A koliko nam dajete večeras? Pa nisu sad izbori. Dobro, ali koliko bi nam večeras dali da su izbori?
A da sami idete na izbore. Mislim, kao svoje liste. Vi pravi, vi pravi. Koliko SPS ima uporište u biračkom trenutku ima? Ja bih dao, mislim, ja bih dao, nego bih našao 7-8. Ja kažem da će biti preko 10%. Dobro, šta ćemo ako bude preko 10%? Ništa, super, možete se kladiti, dobiti piće. Ne, meni što je protiv. Ali, ajde, kladiti. Morate samostalno izaći. Ne, samostalno, zato što mi imamo tradicionalnog partnera, vi znate. Izađite samostalno na izbore. Čekajte, ali mi imamo tradicionalnog... Pa vidjet ćemo da će se izaći samostalno na izbore. Ne, mislim na Palmu, mislim na SNS. Ne, pa ja mislim na Palmu. Ne, u redu. Evo, svi mi vratimo na ovo. Dakle, i ovo sada što smo videli, i dragi gledalci, ako ih nismo rastrali, ali pošto nema, i ovo je ipak neka rasprava, kakva takva, pa onda možda ipak nas neko i gleda. Ovo je strategija... Gledaju nas sve. Gledaju nas svi. Pa dobro, kako god. Vratit će, izlistat će, ako ništa drugo. Dakle, pošto realno, gospodin Milić, nije problem u njemu, nego u vas, nema baš mnogo što da kaže podom ovih, samo da zvolite mi, bukvalno minut i po, evo, stopnite vreme. Nema mnogo što da kaže podom promene Ustava. Zato on pokazuje fotografije, zato priča o međustranačkom dijalogu. Kako nemam propa, sam vam malo čas rekao. Suštinu. Dakle, ja, da, dozvolite, ja kažem suštinu. Oni ne imaju argumente. Dobar deo njih birača ili ne zna o čemu se radi, ili, boga mi, nije baš oduševljen promenom Ustava. Instinktivno. Ko nije oduševljen? Jedan deo birača je napred SNS-a i SPS-a. Oni će morati, dozvolite, evo, bukvalno stavite meni pričanje sad. Pa ste malo pre rekli da građani uopšte ne razumeju to. Da, ću. Sad razumeju i nemaju. Sad razumeju i nemaju. Nemojte vi meni, dozvolite građane zaključe da sam ja rekao logično ili nisam. Ne znaju sadržaj, ne znaju sadržaj. Kao što ne znaju iz opozicije, ne znaju. A šta je sadržaj? Menjanje u pravosuđu? Ti amandmani koji zapravo menjaju, ali ništa ne menjaju, u nekim aspektima pogoršavaju. A u kojim aspektima pogoršavaju? Rekao sam, neće se vraćati na to. Zovite pravog stručnjaka, ja sam dao 6, 7, 8, 10 ozbiljnih pravnika, zovite ih u emisiju, pa ćemo oni detaljno o tome pričati. Meni zanima i politički aspekt. Dakle, nemaju argumenta. Njihovi birači nisu oduševljeni. Naravno, ako oni kažu izađite, većina će izaći i zaokružiti da. Ali nije baš tako. Njihovi partneri, ovi kojih ja smatram da su bliži njima nego opoziciji, su protiv. Dobar deo javnih ličnosti, pa ovi koji su ta opozicija iz taj međustranički dijalog u okviru Skupštine, što je bio da ih opet ne nabrajem, ili rezervni partneri. Dakle, su protiv. Ja sam protiv. Stručna javnost je protiv. Pa kako kad su strukovne udruženja za? Pustite, to onda, pa evo neka, da ih se pojavi tu, pa neka kaže vaše strukovne udruženje. Meni je simpatično što ste rekli, ja sam protiv. Ja sam protiv. Ne, ali strukovne udruženja za? Ma nema veze. Pričamo o celoj Srbiji. Pa 2017. smo povukli zbog strukovnih udruženja. Molim vas. Nemoj to petalo. Ma, pustite vi ovo, pa znaš li koji je ovdje nepristojan u ovom dijalogu bio, gospodin Milićić, nemoj ima se folirati. Ja ni jednog trenutka nisam rekao ovo. Ma, dajte, ma, možete vidjeti. Ej, to je kao ona finoća koju smo u Skupštini gledali od strane vladajuće većine. Ja ni jednog trenutka nisam rekao ovo, ni ti bilo koji ružno reći. Ja sam 4 godine slušao i trpeo tu finoću vašu. Tako da, zaista imam pravo na mnogo više od jednog. A šta to znači trpeli ste finoću? Trpeli smo šikanu od predsjednika i predsjedavajući Skupštine, opomene i čovek kad se traži za traženje reči. Ne znam, to da sam baš uvek dobio, ne priterujemo, ali u svakom slučaju bili ste korektni. Dobijali ste reči, dobijali ste reči. Dakle, nema argumenta povodom Ustava, sve im odgovara. Njihovi birači nisu oduševljeni. Instinktivno, ljudi, građani Srbije, koji neki način, evo, boli uvoj, nije mnogo stani do vlasti, ni do opozicije, ima i takvih, verujte mi, čak uopšte ih nije malo. Ali nisu oduševljeni da sad izlaze i da neku promenu Ustava. Ok, vi ih možete ubediti da to nije zbog Kosova, da nije zbog preambule, da nije zbog proširenja ovlašćenja predsjednika. A kako vam se to objašnjava? To je da bi što pre ušli u Evropsku uniju, tako? Molim vas, objasnite oni koji su viču za da je to. Onda, oni, dakle, nisu oduševljeni time. Sumnjivo im je. Ova formulacija, sutra, posto, znači, u formulaciji koja se zaokružuje, nema o čemu se radi. Znači, oni će zaokružiti za sutradan. Taj papir, ti 30 stranica, 40 koje ovde imamo odštampanih, se mogu odnositi i na preambulu, i na Kosovo, i na mandat predsjednika, možda izglasamo kao druga tita, bez ograničenja mandata. Znači, zato mislim, bez kontra reakcija. Znači, vi mislite da je kroz ovo pitanje... Ne, ne, to je trening, to je vežba, generalna proba. Generalna proba, vežba da možemo menjati ustav kako nam se prohte. To je suština. I zato sam ja protiv, i zato pozivam građane da budu protiv. I to ne da bojkotuju. Možete, završam posljednje čenica. Ja pozivam građane da izađu i glasaju protiv, ne da bojkotuju, ne kažu baš nas briga, jer tu ide jedna kampanja koja je po meni vrlo opasna, kao baš nas briga, to vlast nešto šta radi. Ne, briga nas je, odnosi se na nas, kao što i odluke ove skupštine se odnose
bez obzira da li mi bojkotujemo ili ne. Tu se ja slažem. Ja sad vas da pitam, kako bi to vama trebalo... Hoću, evo, završavamo emisiju, a pitam i vas, kako bi trebalo... A kako završate emisiju, a niste me pitali? A sad ću da vas pitam, ja vam samo... Ja vam samo manju upadaci, da manju upadaci. Kako bi po vama trebalo da se zove... Pitanje. Pa evo, makar da su dozvali to iz oblasti... Pa evo, ova formulacija potvrđuje tak promene Ustava iz oblasti pravosuđa ili tako nešto. Da se vidi koja je to oblast u kojoj se menja. Ovako kako stoji, molim vas, pogledajte pitanje. Ja sam ja pročitala na početku. Pa jeste. I možda sve živo se odnosi. I zato mislim da su građani instinktivno protiv i morat će mnogo truda da ulože i još da igraju dupli pas sa jednim delom opozicije da poziva na bojkot. A zato ja ne pozivam na bojkot, nego pozivam da se izađe i da se zaokruži protiv. Dobro. Jel mogu ja sad? Sad vi, naravno, izvršam. Znači, bio sam potpuno jasan. Gospodin Vukadinović kaže da nemam argumente, pa onda iznosim fotografije. Ne, fotografije sam iznao, rekao sam iz kog razloga. Argumente sam vrlo jasno izneo i to nisu moji lični argumenti. To su argumenti i stav Venecijanske komisije. Sve ono o čemu sam govorio je stav Venecijanske komisije, a tamo su ugledni pravnici i sve ono što je bio stav Venecijanske komisije, mi smo implementirali u predlog zakona o referendumu. I oni su vam rekli da je ovo pitanje legitimno i da tako treba da glasi, da je to u redu. Tako je. I čak su o tome razgovarali, višečasovni razgovori su vođeni. Predsednik Narodne skupštine Republike Srbije zajedno sa ministarkom pravde je razgovarao direktno sa predstavnicima Venecijanske komisije da bi došli do ovoga. Kada pominjete stručnjake, za mene su to strukovna udruženja. Ja sam rekao da su 2017. nismo išli na izmene Ustava jer nismo imali saglasnost strukovnih udruženja. Sada imamo saglasnost strukovnih udruženja i zato želimo... To ste već rekli i znači treba... Sljedeća stvar. Mislim da je ovo jedan, ponavljam, od najznačajnijih reformskih procesa koji se trenutno obavlja u Srbiji. Zašto? Neće 900 sudija ostati bez posla kao što je to ostalo u prethodnoj reformi pravosuđa, već će... već će se ići ka efikasnosti i ka stručnosti i ka nezavisnosti srpskog pravosuđa. I sve ovo je doprinjelo, izvinite, molim samo, sve ovo je doprinjelo da konačno imamo otvoreno novo poglavlje, odnosno otvoren, nemamo novu metodologiju. Klaster, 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 ne možemo sad o klasterima, završili ste. Vi ste završili, pustite me da ja završim. Znači, mogu ja da zaključim, pošto ste malo čas govorili o izborima i o svemu. Evo još rečenica, pošto znači, rekao sam da nije bilo vladavine prava i da se nije radilo ovako posvećeno, ozbiljno na vladavini prava, ne bi otvorili klaster 4 koji podrazumeva nekoliko 4 veoma značajna poglavlja, između ostalog i zaštitu životne sredine i ekologiju. I ako bi me neko pitao koji bi klaster želeo da otvorim u ovom trenutku, upravo bi bio ovaj, jer se danas ekologija zloupotrebljava u političke svrhe. Što se tiče izbora... Drago mi je da uvažeš, ali manjite se ustav. Pošto je gospodin Vukadinović pomenuo izbore, Socijalističku partiju Srbije nikada niko nije vukao na leđima. Socijalistička partija Srbije ima najdugovečniju koaliciju na političkoj sceni Srbije sa Jedinstvenom Srbijom. Tačno je, mi smo započeli razgovore sa Srpskom naprednom strankom. Lideri naših političkih stranaka imaju dugoročno i strateško partnerstvo. Ne razmišljaju stranački. Razmišljaju strateški u kom pravcu će Srbija ići nakon 2030. godine. Moramo da završimo emisiju, pa ne. Ovo sada tako prenašlišmo. Samo dva zaključka i završao. Jedan zaključak je zajednički kandidat će biti svakako Aleksandar Vučić kao faktor političke stabilnosti u Srbiji. A drugi zaključak biće nastavljena sa radnja između koalicije Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije i Srpske napredne stranke. Znači, ja da bih prekinula sada emisiju, znači, odgovorit ćete mi sa da ili ne. Znači, da završimo u skladu sa referendum. Da li ćete terati vaše glasače da izađe na referendum? Neću terati nikoga ni ništa. Glasači razumeju i... Da li ćete promeniti mišljenje pa izaći na referendum? Stanje, vi ste slušali. Ja pozivam sve vreme ljudi da izađu na referendum i da glasaju protiv. To je poenta. Dakle, ja pozivam da izađu i da zaokruže protiv. Pa dobro, što trošite vreme da izađete kad možete da ne izađete? Pa samo da bi bili protiv. Ne razumem. Nije važno proti čega. Ja izađem, ja pomažem režimu, draga Tanja. Ja pomažem vlasti, jer oni hoće da provuku sa malim brojem relativnog glasača. Zato je važno da ljudi izađu masovno i da glasaju protiv. A šta će vam ako bude veliki broj glasača? Ja se radujem. Ja se vama zahvaljujem. Ja moram da nastavim dalje. Hvala vam na večerašnjem gostovanju. Biće prilike, idu izbori. Tako da ćemo se ponovo sresti
3. aprila, ali tako? Vidjet ćemo. Važi. Hvala najljepše. I da to ponovite na nekoj nacionalnoj, ne vi, nego da se to ponovite na nekoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Dobro. Znači, ovo je pošteno i pohvalno. Evo, to ćete nastaviti u stranačkom dijalogu. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Kraj godine se bliži. Turisti dolaze u našu prestonicu, a mnogi Srbi planiraju odlazak u inostranstvo jer su vikend putovanja pristupačna. Sa kojim sertifikatima ćemo putovati, saznaćete u nastavku emisije od ministarke trgovine Tatjane Matić. Evo, idemo malo na lakše teme. Dakle, koliko je turizam ove godine trpeo zbog korone, gde ćemo moći da putujemo i sa kakvim potvrdama, kakva je trgovinska razmena Srbije sa svetom, o merama vlade koje su zamrzle cene osnovnih životnih namirnica i šta nam donosi novi zakon o zaštiti potrošača, razgovarat ćemo sa našom gošćom, ministarkom trgovine, turizma i telekomunikacija, Tatjanom Matić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu. I hvala za ovo lakše teme. Ne bih rekla, ali imajući u vidu ovaj vrlo jedan konstruktivan, a opet onako dosta dinamičan razgovor mojih prethodnika. Razumem zašto ste to rekli. Da, razumem zašto ste to rekli, ali nisu teme bile ni malo lake ove godine, a ni prošle, boga mi, u ovim sektorima koje ste sada naveli. Dobro, na koji deo ste recimo najponosniji kada je vaše ministarstvo u pitanju? Gde ste uradili za ovaj kratak mandat ove vlade? Šta je to što je onako najznačajnije za građane Srbije? Za ovih godinu i dva meseca ne zaboravimo da je u trenutku kada je nova vlada stupila na dužnost praktično COVID bio u jeku i da je sigurno sektor turizma bio najviše zapravo u tom trenutku pogođen. Možemo slobodno da kažemo da je pored sektora saobraćaja to sektor koji je pretrpeo najveće finansijske gubitke, iako su naravno i neki drugi sektori kao što je zdravstvo veliki pritiske trpeli, ali mi govorimo ovde o ogromnim finansijskim gubicima. Na Generalnoj skupštini u Madridu Svetske turističke organizacije rečeno je da je na globalnom nivou gubitak u turizmu negde oko 2 biliona dolara. Znači, ogromne su štete koje je COVID prouzrokovao u ovom sektoru i mi nismo u tom smislu mogli mnogo da se sačuvamo, jer jednostavno uskraćivanje mobilnosti i nemogućnost kretanja je najviše više pogodio taj sektor. To je bio i najveći problem. A sad, pošto smo na kraju godine... Broj zaposlenih turističke agencije i tako dalje. Tako da je to... Pošto smo na kraju godine ste uspeli, pošto su mnogi turističke agencije su se malo bunili i rekli, evo, nismo uspeli da naplatimo ta putovanja, još uvek su ostale... Pa, to sam htela da kažem, da je zapravo to bilo jedno od najtežih pitanja kada sam preuzela dužnost svoju i da je zaista u tom trenutku, pored ogromne finansijske pomoći koju je Vlada Republike Srbije, Ministarstvo finansija, turističko-ugostiteljskom sektoru pružilo i naše resorno ministarstvo je dosta toga učinilo, pre svega kroz izmene određenih pravilnika, kroz subvencije ka turističkim agencijama, za police osiguranja, za bankarske garancije. Da, za garancije su se najviše... Tako je, za minimalce, za zaposlene. Ja mislim da, zahvaljujući ti isplatama minimalnih zarada u prošloj i ovoj godini, samo u toku ove godine 5,3 milijarde dinara je isplaćeno na ime subvencije i pomoći hotelskoj industriji, turističkim vodičima, turističkim agencijama. Dakle, to zaista nisu bila mala sredstva i moram da kažem da ipak možemo sada na kraju godine kada sabiramo i rezultate, vrlo sa jednim činjenicama i argumentima možemo da izađemo i da kažemo da smo zapravo zaista uspeli da iz ove krize, kada govorimo o sektoru turizma, isplivamo vrlo dobro. Imamo prihod o devizni priliv, izvinite, od turizma. Zaključno sa mesecom septembrom, čekamo sad da vidimo još ova tri meseca kako će biti, preko 1,150 milijuna eura. To je u odnosu na 2019. kada nije bilo COVID-a. Tada je, znači, našoj najboljoj ikada turističkoj sezoni, naš je devizni priliv bio 1,437 milijuna eura. Dakle, mi uopšte nismo loši kada govorimo o deviznom prilivu. A sada imamo koliko? Za koliko smo? Sa septembrom
septembrom, zaključno sa septembrom, 1.150.000, što znači da imamo sad još i, naravno, oktobar, novembar, decembar. Dobro, očekujete turiste za novu godinu? Da, očekujemo turiste i verujemo da će biti još veći devizni priliv. Jako smo srećni, pre svega, naravno, zbog zdravstvene situacije, zbog činjenice da opada broj zaraženih, zbog generalno stanja u zemlji, čim se jednostavno zdravstvena situacija stabilizuje i ekonomija počinje nekako da bolje funkcioniše, posebno ovaj sektor. Tako da mi mislimo da ćemo imati i veći devizni priliv. Imali smo 2,5 miliona turista koji su obišli Srbiju, oko 10 miliona noćenja u Republici Srbije u našoj najboljoj godini ikada, 2019. Imali smo 10 miliona i recimo 100 hiljada. Znači, vrlo su nam dobri parametri. Niko to nije očekivao. Moram iskreno da kažem, čak ni mi koji smo sve dali da ovaj sektor se oporavi i da jednostavno opstane u najtežim vremenima, nismo očekivali ovakve rezultate. Najveći zapravo uspeh je to što smo uspeli pre svega da sačuvamo zaposlene u tom sektoru i pravovremena vakcinacija. Činjenica je da smo bili na zelenoj listi od juna do septembra, zelenoj listi Evropske unije, kada pričamo opet o vakcinama. To je mnogo pomoglo. Vlada je dozvolila vakcinaciju stranih državljana. Mislim, sve su to stvari koje su doprinele da imamo ovakve vrlo dobre, čak i odlične rezultate s obzirom na okolnosti u turizmu. Ali interesantno je da sve više naših turista, je li tako, koje se kreću po Srbiji i tako da i od njih imate... Domaći turisti su spasili turizam. I spasili su, da kažemo, turističku sezonu. To bez ikakvog dvoumljenja možemo da kažemo. I jedina dobra stvar u ovoj nesreći koja se zove COVID jeste što inače zna se da naši građani jako vole da putuju. I mi uglavnom smo zemlja tradicionalno koja mnogo više, da kažemo, izvozi turiste, nažalost, nego što nam turisti dolaze. Takva je jednostavno bila naša tradicija. Mi nismo bili razvijena turistička destinacija. COVID je doprinao da zapravo naši građani se okrenu našim turističkim destinacijama i to je zaista jako dobro i mnoge naše, pre svega, banje, da ne pričamo o planinskim centrima, oni su tradicionalno uvek imali dobro posjećenje. Što očekujete od ove zimske sezone? Očekujemo uspeh od zimske sezone. Naravno, već su rasprodati svi kapaciteti, ali je nama jako važno i mi smo i prošle godine insistirali na tome i ove godine sa svim javnim preduzećima i sa javnim preduzećem Skijališta Srbije i Stara planina. Konstantno smo na vezi i zahtevamo od njih pre svega strogo pridržavanje mera. Brojevi padaju i to je naravno jako važno. Ima sve više vakcinisanih ljudi koji su i revakcinisani i kao ja, na primjer, primili i treću dozu, ali izuzetno je važno, bez obzira na sve to, pre svega poštovati zdravstvene protokole i mere koje još uvek postoje, kako stvarno ne bi došlo do toga da ponovo imamo porast broja zaraženih. Mislim da sami skijaški centri i samo skijanje kao sport ne predstavlja problem i skijališta su već preduzeli su mere da se ne ponove scene koje su bile prošle. Restorani, nova godina, to su najkritičnije tačke i nadamo se ipak da će ugostitelji, pokazali su se oni kao jako disciplinovani, svima je to, da kažemo, u korist da se pridržavaju mera i verujem da će ipak svi pridržavati mere, zato što je to svima nama u interesu i u interesu nam je da se ne završi sezona za novu godinu, pa posle opet da imamo porast broja. S obzirom da ide i zimski raspust i sve. Recite mi, u budžetu za 2022. godinu, upravo zbog toga što je sve više zainteresovanih naših sugrađana koji žele da provedu svoj odmor u Srbiji, čini mi se da ćete povećati broj vaučera. Da, pa mi smo svake godine planiramo, znači, u te svrhe 500 miliona dinara i tradicionalno zaista su ti vaučeri
jednostavno jako popularni i bukvalno svaki put... Pokazali su se kao korisni. Jeste. Potpuno sam saglasna sa tim i još dok je gospodin Rasim Ljajić bio ministar, ta akcija je pokrenuta i dok je gospodin Vučić bio premijer, zapravo on je dosta takođe doprinao, imao jednu posebnu fokusiranost na turizam i zaista, kažem, i prethodna vlada i prethodni ministar jako puno su uradili na promociji turizma, na izgradnji turizma, turističke infrastrukture i te mere poput vaučera su stvarno dosta doprinele da domaći turisti se okrenu turističkim našim destinacijama. Tako da mi obaramo svaki put sad nanovo rekord kad govorimo o vaučerima i o minutaži u kojoj se oni jednostavno razgrabe. Dobro, interesovanje je svakako veliko i dobro je što su iz budžeta izdvojena sredstva i za narednu godinu da toga bude što više. Ono što je takođe interesantno u vašem sektoru, dakle vašeg ministarstva, to je i trgovina, je li tako, Srbije sa svetom. Jeste. Danas je baš za našu televiziju ambasadorka Velike Britanije dala intervju, pa me zanima dokle se stalo u tim ekonomskim odnosima i to, da kažem, sporazumu o trgovini sa Velikom Britanijom. Pa to je bila jedan od uspeha u protekloj godini. Zaista imali smo jednu vrlo neprijatnu situaciju krajem prošle godine kada još uvek nismo imali potpisan sporazum trgovinski sa Velikom Britanijom, a praktično je Velika Britanija zaključno sa prošlom godinom i sa 31. decembrom istupila iz Evropske unije, odnosno prestaje da važi taj sporazum kojim je bila obuhvaćena Velika Britanija i mi smo automatski bili u jednoj vrlo nepovoljnoj situaciji u smislu da su se primenjivale jako visoke takse i da naši izvoznici su zaista se susreli sa velikim problemima i više njihova roba koja se plasira u Velikoj Britaniji na njihovo tržište nije bila konkurentna. Međutim, zaista moram da kažem i da se zahvalim još jednom puno i ambasadorki koja je dala ogroman doprinos i naravno ministru trgovine engleskom koji je i bio ovde nakon potpisivanja sporazuma. Ja moram da priznam da je to bilo jako značajno pre svega zato što je Velika Britanija jedna od retkih zemalja inače sa kojom mi imamo suficit kada govorimo o izvozu. I to je bilo izuzetno značajno za naše proizvođače. Znači, dosta naših proizvoda se distribuje na tržište Velike Britanije. Tako je. I to je bilo od izuzetnog značaja upravo za naše proizvođače. Inače, moram da kažem da je ukupna trgovinska razmena Republike Srbije ove godine, zaključujem, mislim, sa mesecom oktobrom, bila 40,6 milijardi eura i beležimo i kada govorimo o spoljnoj trgovini i o izvozu i trgovinskoj razmeni jedan rast koji je zaista značajan u odnosu na prošlu godinu i ja mislim da ćemo mi tek sledeće godine u stvari se vratiti ponovo na jedan nivo koji smo imali, uzlazna je putanja i svi parametri... Bez obzira i na COVID i na sve ovo što se dešava. Očigledno, da, Tanja, očigledno da mi polako ulazimo, iako to sada zaista sa ovim novim sojem koji se širi možda tako ne deluje, ali po ekonomskim kretanjima možemo reći i zaključiti da zapravo ulazimo već u post-COVID period. Ja mislim da će sledeća godina svakako biti, kada govorimo o turizmu i naravno o trgovini, godina rasta, definitivno velikog rasta kada govorimo o Republici Srbiji. Svi parametri ekonomski to govore. Znači imamo već, krenula je ove godine ta uzlazna putanja. Evo, rekla sam vam podatke za turizam. Slično je i čak i bolje sa trgovinskom razmenom i taj trend će se nastaviti. Tako da sledeća godina svakako, ja mislim, biće obeležena velikim rastom i priliva deviznog od strane turizma, ali isto tako i još većom trgovinskom razmenom kada govorimo u sektoru trgovine. Dobro, sigurno pratite situaciju upravo zbog odlaska i naših ljudi i dolaska stranaca u našu zemlju. Kako očekujete da će u sledećoj godini moći taj turizam da funkcioniše i koje zemlje će nam davati kakve sertifikate i koji su uslovi za ulazak? Pa, videli smo i ove godine uslovi za ulazak su se zaista menjali na dnevnoj bazi. Međutim, ono što je za nas bilo značajno i ove godine i po čemu isto smo se izdvojili i ako ste me na početku pitali
zašto sam ponosna ili šta smatram da je uspeh. Mislim da je isto jedan od većih uspeha bila činjenica da smo mi jedna od prvih zemalja u Evropskoj uniji koja je imala ne samo vakcine, nego koja je imala i elektronske sertifikate o vakcinaciji. Evropska unija je, ne zaboravimo, tek u septembru dobila konačno digitalni zeleni sertifikat i zato je nama trebalo nakon toga vremena da se uskladimo sa njihovim sertifikatom, jer oni praktično do septembra nisu imali sertifikat, a mi smo ga već imali u martu. Znači, to je zaista jedan veliki bio uspeh i mi smo, zahvaljujući tome, već u aprilu imali potpisane sporazume o međusobnom priznavanju sertifikata digitalnih o vakcinaciji, pre svega sa Grčkom, nakon toga sa Turskom, pa sa, naravno, Mađarskom, Slovenijom, Ujedinjeni Arapski Emirati i tako dalje i tako dalje. U tom smislu mi imamo zaista sa većinom zemalja sporazuma o reciprocitetu kada pričamo o priznavanju sertifikata digitalnih. Hoćete da kažete da sada građani mogu, ako imaju sertifikat, nesmetano da uđu u neke zemlje, s obzirom da pred Novu godinu idu oni kratki obilasci, jel tako, nekih poznatih gradova, to je uglavnom ono što nude turističke. Ali sad tu postoji jedna stvar i mi stalno ukazujemo na to. To je vakcina kojom ste vakcinisani. Neke zemlje, tu ne postoji ujednačeno pravilo. Dakle, svaka država, recimo članica EU, je imala svoj stav o tome. Neke zemlje su priznale, naravno, Sinopharm, zato što se on nalazi na svetskoj zdravstvenoj listi, a nisu, recimo, Sputnik, zato što on se ne nalazi ni na svetskoj zdravstvenoj listi, a niti je dobio odobrenje od Evropske agencije za lekove. A opet, neke zemlje to nisu, evropske zemlje nisu to uzimale u obzir i prihvatale su sve potvrde. Tako da je to vrlo jedna raznolika situacija. U svakom slučaju, mislim da i dalje ostaje dominantno i najvažnije za mobilnost, a mobilnost je značajna pre svega za turizam, da smo vakcinisani i revakcinisani. Vidimo da sad počinje ta treća booster doza. Ja sam je recimo još u avgustu dobila. Pa vidjet ćemo dalje kako će se razvijeti. Što se nas tiče, mi smo sa većinom zemalja potpisali i taj reciprocitet i naši građani uglavnom, dakle, nemaju problema, samo zavisi. Evo ja, na primjer, kada sam bila u Španiji sad, u Madridu, oni Sputnik ne prihvataju, iako sam vakcinisana treći put, odnosno booster doza je bila Pfizer, to nije uzeto kao dokaz, dovoljan dokaz da sam ja zaštićena i da sam jednostavno, da kažemo, zdravstveno bezbedna osoba i morala sam da radim dodatne testove tamo. Tako da, znači, svaka zemlja ima svoje pravilo, ali mislim da ćemo već sledeće godine, pogotovo u drugoj polovini, biti na potpuno jednom drugom, čini mi se, putu i da će i mnoge zemlje Evropske unije već polako početi sa padom broja zaraženih generalno, da menjaju pravila. Znači, pravila još uvek postoje, ona su stroga u smislu kako je moguće ući u zemlju. Treba uvek pratiti, mi uvek insistiramo, molimo naše građane, neka obrate pažnju, neka izađu na sajt ministarstva spoljnih poslova. Tako je, ali mislim da će tokom druge polovine sledećeg godine doći do jednostavno, pa ne usklađivanje, mislim da će doći do liberalizacije kada pričamo o mogućnosti putovanja i o ulascima u zemlje Evropske unije, jer mislim da će epidemija biti u padu. Ajmo sada ovako, ono što zanima naše građane, to su izmjene zakona o zaštiti potrošača. E sad, bilo je priče, biće, neće, kada stupa na snagu? Evo da pojasnimo, hvala vam na to pitanje, izuzetno je značajno to pitanje. Znači, zakon stupa na snagu 20. decembra. Neke odredbe zakona, kao što je recimo uspostavljanje registra ne zovi, nakon tog perioda od 20. decembra RATEL koji ima obavezu da... Znači, od ponedeljka? Od ponedeljka neće stupa zakon na snagu, ali registar ne zovi je u procesu praktično nastajanja, odnosno RATEL će u narednom periodu od 12 meseci uspostaviti taj registar zajedno sa mobilnim operatorima. Dakle,
stupiće zakon na snagu. Neke njegove odredbe će automatski stupiti na snagu, kao što su recimo prekršajni nalozi za recimo reklamacije, za neizdavanje računa, predračuna, govorili smo o tome. Dakle, neće više moći kod vas da dođe neko da vam popravi klimu i da vam kaže ok, to je 1000 dinara, a onda nakon uvida u kvar da i kada vam popravi to da vam izda račun na 18.000, znači morat će odmah da vam izda predračun koji je to iznos i vi se morate sa tim saglasiti za to. Znači, postoje prekršajne kazne, takođe uvode se prekršajne kazne ukoliko ne prihvatite reklamaciju, dakle taj rok za reklamaciju i razlozi zbog kojih vam se odbija recimo reklamacija, pošto jedna od najčešćih pritužbi naših potrošača odnosila se upravo recimo na reklamaciju obuće. To su ogromni, neverovatni bili problemi i tu očigledno da postoji zaista neki problem. Mi smo zbog toga i ove izmene zakona uveli da, dakle, to obrazloženje, kad je evidentno da ste vi kupili patiku i da se đon odlepio posle dva dana, dakle, to ne može biti vaša krivica, apsolutno. Moraju sada, ta obrazloženja se više neće prihvatiti kao što se do sada prihvatila i morat će, znači, prodavci jednostavno da refundiraju ili da zamene tu robu. Prekršajne kazne su velike i one se... Koliko su kazne? One se kreću u zavisnosti od, naravno, od vrste prekršaja. Kreću se za, recimo, odgovorno lice je to 30.000 dinara, a za pravna lica čak do 300.000 dinara. Tako da zavisi da li pričamo o nekim... Znači, građani onda mogu slobodno da... Ukoliko im se ne osvoje reklamacije, prijave, je li tako? Tako je. Tako je, slobodno mogu... I onda su kazne 300.000. Za pravna lica, da, mogu čak biti i veće kazne u zavisnosti od toga koja je roba u pitanju. Ja sam sad dala primer za samo jedan par patika i za obuću koja je najčešće predmet reklamacije kod nas. Mnogo manje, recimo, bela tehnika, ali može se i to desiti. I dakle, kazne mogu biti značajno veće. Više ne postoji takođe u zakonu je ukinuta, pardon, ta maksimalna kao cena na koju se vi možete za proizvod, maksimalna cena proizvoda na koju možete izvršiti reklamaciju. Dakle, toga više nema. Možete reklamirati proizvod koji je bilo koje cene, koliko god ste ga platili, imate pravo. I u tom smislu i kazne su, dakle, veće. One čak mogu da idu i do 1.000.000 dinara. U tom smislu suština ovih, nažalost, ova vrsta represivnih mera nikada nije popularna. I prethodni zakon koji je rađen, naravno, u skladu sa nekim zakonima. Pre svega je naš zakon o zaštiti potrošača u prethodnom periodu bio rađen po uzoru na nemački zakon o zaštiti potrošača. Međutim, situacija je tamo drugačija. Evropskim zemljama, pogotovo u Nemačkoj, jako su dominantne, izuzetno su jake organizacije za zaštitu potrošača. Tako da sama tržišna inspekcija i ti represivni metodi, kao što su prekršajni nalozi, ne možemo reći da ne postoje. Da, njima to nije potrebno, zato su im i sekundarni su, jer je tamo dovoljno, ozbiljno, znate, da vas stave te organizacije potrošača, da vas stave na tu crnu listu. Da. Ali to je zaista tako. I vi jednostavno gubite kredibilitet kod vaših potrošača. Eto, lošeg marketinga i eto... To je tamo jako značajno. Kod nas to, nažalost, tako ne funkcioniše, zato što je naša tradicija takva ili mentalitet potrošački takav. I mi smo morali, dakle, ponovo da primenimo neke represivne. Šta su to, dakle, novine? Veće kazne, je li tako? Veće kazne, tako je. Znači, kraći period za reklamaciju, veća zaštita... Veća mogućnost reklamiranja. Veća mogućnost reklamiranja, tako ne mogu vas više odbiti sa obrazloženjem da posle dva dana vi niste koristili patiku na adekvatan način. Dajem primer. Takođe je značajno da, ono što sam rekla, ne moraju se izdavati predračuni vezano za poslove koje vam neko kaže da koštaju toliko, onda vam izda neki drugi račun. I to su sve stvari koje će automatski stupiti na snagu. Sam registar, još jednom napominjem, ne zovi, će biti uspostavljen. Da, taj registar će biti uspostavljen u periodu narednom od 12 meseci i to će značiti da praktično mobilni operatori će zajedno sa RATEL-om, regulatornom agencijom za elektronske medije, telekomunikacije, zapravo će stvoriti jedan softver
moći da se upišu u registar i da kažu, naravno, svojim mobilnim operatorima, da li je to MTS ili A1 ili Telenor, dakle, da pošalju poruku da oni ne žele da dobijaju na te svoje lične brojeve bilo kakve poruke. I taj softver koji će se nalaziti u Ratelu će, dakle, da kažemo, to beležiti. Ukoliko vas neko pozove, a vi ste već izjavili da ne želite da budete, da kažemo, predmet. Žrtva. Pa dobro, da, mnogi se tako osjećaju kad ih ljudi pozivaju po 20 puta dnevno. Dakle, onda će jednostavno ta pravna lica ili preduzetnici biti kažnjavani ukoliko ipak bez prava budu pozivali ili slali vam i poruke. S tim što ja još jednom napominjem da svi naši potrošači moraju znati da ukoliko su nekada dali saglasnost, nekada u nekoj radnji smo bili pa nas je neko pitao da li vi želite da vas mi obaveštavamo. Dobro, to neće moći retroaktivno da se... Ne, ali morat će da puste ili mail ili poruku na taj broj sa koga su dobili i nekada davno rekli da, želim da obaveštavate o vašim popustima, o akcijama i tako dalje. Znači, samo je potrebno da se ovaj put odjave i da kažu dovoljno da se pustili. Svom operateru kad to zaživi. Kad će to da zaživi? Znači, period za uspostavljanje softvera je 12 meseci. Za sam kraj, evo da vas pitam vezano za telekomunikacije. Dakle, MTS je najprestižnije, tako? Da, jeste. Pa i ovogodišnji, da kažemo, izveštaj Ratela govori, pre svega govori da naše tržište telekomunikacija jednostavno svake godine raste i unapređuje se. I zaista, kada govorimo o sektoru telekomunikacija i o tom tržištu, mi imamo jedno od najrazvijenijih tržišta u Evropi. Apsolutno smo rame uz rame sa najrazvijenijim zemljama i u svetu. I poslednji podaci i rezultati ove analize i merenja koje je izvršio Ratel upravo idu u prilog i govore o tome. Naravno, MTS je ove godine napredao više neko ikad, ali moram da kažem da je značajan pomak, veliki pomak takođe napravio i operator A1. Tako da čestitamo našim... Kada vas SBB pita što ih uporno odbijate pa im ne dajete mogućnost da i oni imaju svoju mrežu, mobtel... Pa oni imaju sve što su tražili i dobili su, ne znam sad na koju mrežu mislite. Inače, ja moram da kažem da je recimo SBB jedan od operatora sa kojim imamo sklopljene ugovore o razvoju širokopojasne mreže u ruralnim područjima u Republici Srbiji. To je jedan veliki projekat koji ministarstvo sprovodi, kapitalni projekat. I samo ove godine smo sproveli javni poziv za preko 600 naselja u ruralnim delovima u Republici Srbije. SBB je učestvovao na tom javnom pozivu. To je inače projekat javno-privatnog partnerstva i oni su naši partneri, recimo, u tom projektu. Ali sad vi ste verovatno mislili na neku drugu mrežu. Na mobilnu mrežu, pošto to je bio jedan od njihovih zahtjeva. To se odnosi na aukciju koja je bila predmet u jednom trenutku rasprave, da li će se desiti ili ne. Kada bude aukcija, onda će se uspostavljati kriterijumi. Do tada, naravno, sve je moguće. Da, završimo ovo u posljednjem pitanju sa nečim lepim. Najlepša destinacija u 2021. godini. Da. Mokra Gora. Mokra Gora, pa šta da kažem, eto, dobili smo i to svetsko priznanje. Zaista sa pravom, Mokra Gora je jedno od najlepših turističkih sela u svetu za Srbiju i naravno za Mokru Goru, ali i za Srbiju je to zaista veliko priznanje, pre svega zato što smo stali rame uz rame sa takvim turističkim, da kažemo, gigantima kao što je jedna Austrija, kada govorimo o seoskom turizmu, jedna Austrija ili jedna Švajcarska. Izuzetno smo ponosni i to je samo dokaz ovoga što sam rekla, da jedno višegodišnje ulaganje u sektor turizma, u turističku infrastrukturu, takođe jako je važno da napomenem, Mokra Gora je nagrađena zato što pre svega čuva tradiciju, običaje, neguje kulturu i čuva biodiverzitet. To je izuzetno važno. Što bi Kusturica rekao, ekološka Mokra Gora. To je budućnost. Bez toga neće biti ni turizma. Hvala vam najljepše što ste bili večeras moja gošća. Vidimo se nekom drugom prilikom, naravno, kad bude opet nešto aktuelno iz vašeg ministarstva. Dakle, pratili ste još jednu emisiju Tačno tako. Mi se vidimo ponovo sledećeg petka u 20:15. Prijatno večer.